Dobar da platim. Ne mogu kume, ja ću da platim. Ne, ja ću da platim kome treba. Dobro kume, ako baš insistiraš plati. Dobro. Konobar! Da vidimo, momci, šta smo mi imali ovdje. Već samo moment da izračunamo. To je 2 kila plus 14 točnica. Šta je smešno kume? Ovaki. Imaš si para, nemaš. 1260 dinara, momci. Imaš ti pare. Ovo plus može 1300. Imaš ti neki dinar? Nemam. Čekaj, onda ću ja da platim kume. Ajde kome, i vadi pare. Šta je bilo? Devize ne primamo, molim vas. Ovo su 10 evrića. Samo dinari, dozvolim šefa Save. Save! Šefe! Molim vas, nemoj da dođemo do incidenata ovdje. Ima ovdje puno ljudi čega gostiju. I molim vas da izmerite vaš račun onako kako treba. Save, šef! Sad ću dozvolim šefa Save. Konobar, nemoj me zajebavati. Ja ti dajem pare, a ti mene... To Ne zabavaj. morate da pericuje. Za mnom.